Da li ti je bilo neprijatno da se obnašaš pred kamerama? Šta je bilo pitanje? Da li ti je bilo neprijatno da se skineš pred kamerama? Možda sve imaš takve scene. Pa ja za početak nisam bila gola. Tako da mi nije bilo neprijatno. U tom smislu bila sam faktički u kupaćem kostimu. I u toj sceni se stvarno ne vidi ništa. Naravno da je uvek, ja sam ipak živo biće i normalno da je neprijatno uvek malo snimati takve scene. Ali kad je u funkciji lika i u funkciji kompletne serije, mislim da nema razloga da se stidim bilo čega. Na račun serije ste vjerojatno dobili najveću pohvalu i podršku, a vjerojatno i savjet od Vuka, je li tako? Definitivno sam imala podršku od svih kolega, pa tako i Vuka, naravno. Da, drago mi je da sam bila u takvoj glumačkoj ekipi i da sam stvarno imala dosta stvari da naučim od svih i da su svi stvarno, što se kaže, oberučke mene prihvatili u tom projektu i pomogli mi u stvaranju mog lika.